U toku emisije Pitanje gledalaca jedno od pitanja postavljeno je Dalili Dragojević, vezano za pomirenje sa Filipom Carem. Šta to ima i budi Filip u tebi, glasilo je pitanje. Ja mislim da su se ove stvari izdešavale napolju, da se to ne bi desilo, ali kada mi ovde priđe, ja ne mogu da se oduprem. Nema tu šta više da se osporava, volim ga. Šta će se izdešavati ne znam, ali ta strast postoji. Ne možemo da odolimo jedno drugom. Ne znam šta da kažem, rekla je Dalila. Care, šta tebe uvek vraća Dalili, pitao je Milan. Dalili samo ja mogu pomoći. Nisam hodža, ali mogu da pomognem. Jači sam i od čokoladica na pragu i od magija i od prevara. Treba mi par dana da razgovaram sa njom. Ja volim kroz priču da dobijem odgovore od nje i da vidim koliko je ona smešna. Ja sam neko ko kad je nepoverenje u pitanju, kad se ona igra, ne volim. Ne želim da dolazi do toga da je rastavljam u kockice. Nije ona moj protivnik sa kim bi trebalo da se nadigravam. Ja sam gledao i gore stvari od ovog sa Anđelom. Ne može sebi da pomogne. Mnogo gore bi se završilo da ja nisam vezan za nju. Skupljali bi je po podu. Ja sam njoj objašnjavao. Nije problem da po 100. put kažemo da smo u vezi, a sutra da pričamo nešto suprotno. Bolje je da pričekamo par dana. Pred nama je svadba momačko-devojačko, dodao je car.